Mladima je u Obrenovcu ove zime na raspolaganju Zumba fitness radionica, koja predstavlja savršen spoj plesa i fitnessa. Ovo je jedan od pet programa koji Kancelarija za mlade u saradnji sa Sportsko-kulturnim centrom Obrenovac realizuje u okviru projekta Obrenovac grad znanja. A na radionici dobra energija, jer Zumba fitness poboljšava kondiciju i popravlja raspoloženje. Zumba fitness je generalno kardio trening, to je prevashodno trening, ali on za sistem treninga koristi plesne elemente. Tako da vi imate koreografije koje su jednostavne da bi mogli svi da otprate, ali je generalno kardio trening koji omogućava vežbačima da se dobro oznoje, da se iskaču i da se rekreiraju. Trening započinje zagrevanjem, gde se koriste osnovni koraci iz različitih plesova. Nakon toga sledi kombinacija osnovnih koraka, kojima teško odole, i mladi i oni stariji. Volim da idem na igranke da plešem, ali to sad nema gde da plešem. Jedino s mužem kod kuće kad je neki. Ali došli ste da podržite Unu? Da, ona voli i ples i gimnastiku i ritmiku. Mene baka dovela. I ona zaigrala, da? I ona zaigrala. Nije mogla da izdrži? Ja uvijek kažem, ja neću, džabe sam pola patika, ali ne mogu, ritam me povuče, povuče me ritam. Je li tebe baka dovela? Da. I baka se pridruži i ona igra? Pa ovo izgleda za sve generacije, jel da? Da. Zumba fitness je namenjena svima koji žele da uz kreativan i zabavan način izgube kilograme, budu okretni i vetri. Zumba fitness je generalno odličan program za trening zato što radi u to nekem srednjem nivou, znači nije ni previše težak, ni previše jak, taman deo kada se tope masne naslage, plus naravno uz korigovanu ishranu i Zumba fitness je odlična stvar jer omogućava bolju koordinaciju pokreta, tako da je za mlađe uzraste idealno da steknu tu neku koordinaciju, kontrolu svojih pokreta i da nauče da razdvoje ruke i noge. 2000-ih godina ovaj program osnovan je u Kolumbiji, vrlo brzo proširio se na čitav svet i postao popularan i u Srbiji. Vi sada imate bukvalno na svakom ćošku neki fitness centar koji ima Zumba fitness program, generalno za Srbiju, gomila fitness instruktora koji rade, da ne pričam sada Evropa, ceo svet, to je ekstremno popularno, do toga da je 2017. kompanija Zumba proglašena za najprofitabilniju kompaniju na nivou Amerike, tako da je to ekstremno popularno u poslednje vreme. Tokom radionica polaznici će naučiti nekoliko koreografija modernog plesa, vežbajući Zumbu kao poseban plesni program, a svi koji žele mogu da im se pridruže subotom i nedeljom od 11 časova u galeriji Sportsko-kulturnog centra.